Poštovani predstavnici medija, pozdravio bih i naše gosti iz Republičkog parlamenta, zahvalio bih se svojim kolegama, lokalnim odbornicima. Kažu za naš kraj da je naš kraj siromašan. Bogatstvo je nešto što se nosi u glavi. Da bi naša deca to bogatstvo nosilo u glavi, nužno neophodni su im udžbenici, naravno, školovanje. Srpska napredna stranka očigledno ima sve protiv tog obrazovanja, protiv tog školovanja i mi smo ovde da se njima odupremo i suprotstavimo. Ja se izvinjavam i Vladanu Vasiću i Aleksandru Vučiću, koga su juče spustili helikopterom ovde, ali ni jedan ni drugi više ovde nisu dobrodošli. Hvala vam.